Ćao, ja sam Vojislav Marković, fotograf iz Novog Sada. Jednom davno neko mi je rekao da je prosto nemoguće napraviti dobre i kvalitetne fotografije bez skupe i profesionalne rasvete. To mi je podjednako suludo kao reći da je nemoguće napraviti dobre i kvalitetne fotografije bez skupih i profesionalnih fotoaparata. Pogotovo u današnje vreme kada su digitalni aparati toliko moćni, čak i aparati iz ove, tako da kažem, amaterske klase, pa čak i fotoaparati na mobilnim telefonima. Slažem se da što je kvalitetnija oprema kojom se fotografiše i sa kojom se radi, to doprinosi naravno povećanju kvaliteta fotografije, ali po mom mišljenju nije osnovni preduslov. Zato sam ja danas rešio da napravim ovaj mali tutorial, da vam pokažem kako sam za svoje potrebe napravio par softboxova koje mogu da koristim u nekim mini, da kažem, studijskim uslovima, što je meni bilo sasvim dovoljno. Kupio sam reflektor od nekih 300 vati, to su reflektori obični za kućno dvorište, on košta u prodavnici nekih 500 dinara možda. Za njega sam uzeo stalak na buvljaku, našao sam za 1000 dinara, čovek je prodavao. Pored toga sam našao još jedan takav stalak gde sam dobio, uz njega sam već i dobio reflektor od nekih 500 vati, znači samo mi je trebala sjelica da bih imao kompletiranu rasvetu. Kada sam montirao taj reflektor na stalak, šta sam dalje uradio? Setio sam se, pošto su softboxovi, znate i sami, onog pravougaonog oblika, dosetio sam se pa sam kupio žicu profila Fi3 i Fi4 mm, tvrda čelična žica, koju sam zatim oblikovao tako da ide oko reflektora i dalje napravio ram koji odgovara tom pravougaonom obliku softboxa. Tu žicu sam pričvrstio na samo kućište reflektora tako što sam izbušio rupe i šrafovima sam tu žicu učvrstio na kućište reflektora, tako da kako se reflektor pomera, tako i cela konstrukcija ide sa njime, tako da praktično mogu da usmeravam svetlost tamo gde je meni potrebno. Znači, kažem, oblikovao sam taj ram sa tom čeličnom žicom, na kraju sam je spojio u jedan okvir, zatim sam na taj okvir nalepio jedan pauz papir, kao osnovu. Naravno i on je bio dovoljan već da proizvede to neko ublaženo difuzno svetlo, koje se dalje može, da kažem, dodatno kontrolisati dodatkom novih slojeva pauz papira, tako da dobijete još difuznije svetlo. Osim toga, naknadno sam kupio i ove regulatore jačine, sa kojima mogu da podešavam i jačinu reflektora, odnosno jačinu svetlosti koju će reflektor da da. Dobro, ovo je već malo, da kažem, skuplja varijanta, pošto sam ovaj regulator košta negde preko 1000 dinara, ali to uopšte nije obavezno, znači ranije sam koristio i bez toga. Suština je u sledećem, da, evo kad pogledate, znači stalak 1000 dinara, reflektor nekih 500 dinara, kažem. Ovu aluminijumsku foliju, da, to sam zaboravio da kažem, aluminijumskom folijom sam obavio tu konstrukciju, zato da ne bi svetlo izlazilo, da kažem, sa strane, nego usmeravam svetlo napred, na prednju stranu gde se nalazi pauz papir koji služi kao difuzor. Možda ne izgleda lepo, da kažem, ova aluminijumska folija, ali to mi je bilo najlogičnije rešenje zato što ovi reflektori spadaju u one takozvane vruće reflektore, odnosno reflektori koji se puno greju i daju vruću svetlost, tako da sam se plašio da bilo koji materijal kad bih stavio mogao bi da imam problema da se zapali ili tako nešto. Tako da mi je aluminijumska folija bila najjeftinije i najlogičnije rešenje. Naravno, ako se pocepa, uvek mogu da stavim novu i to praktično nešto minimalno košta. I sad kad pogledate sve te neke troškove, znači 1000 dinara stalak, oko 500 dinara reflektor, ovu žicu zaista ne znam ni koliko je košta, ali mislim da sve ukupno negde oko 2000 dinara je uloženo u ovaj softbox.
A mogu da vam kažem, što možete i videti na mojim fotografijama, na mom sajtu, postižu se sasvim dobri efekti sa njime, zaista služi svrsi i zaista mogu dobre fotografije da se naprave sa time. Eto, nadam se da sam pomogao s ovim savjetima i da sam pružio neke korisne informacije kada je u pitanju pravljenje rasvete. Pa eto, probajte, verujte mi da može za malo para da se napravi solidna rasveta sa kojom zaista mogu dobre stvari da se naprave.